Tehničko održavanje i higijena od polovine prošle godine u većini zgrada u nadležnosti je profesionalnih upravnika. Stevan Večerinac, koji je na ovom mestu u Staropazovačkoj opštini od pre 4 meseca, kaže da su iskustva sa terena i sa stanarima pozitivna. Stanari u principu u 90% slučajeva žele da sarađuju. Nasleđeni su jako veliki problemi, to se skupljalo godinama, od curenja krova, što je jako bitno, do šta znam kanalizacionih tih nekih problema, vode, ventila, znači nagomilani su problemi i mi ih moramo rešavati u najkraćoj mogućoj meri. Upravnik svaki dan treba da počne da radi, rešenje je došlo, on je počeo da radi, prvo što treba automat za struju da nam popravi, pa onda automat za vrata i tako dalje, sitnice, ali ćemo mi to lepo da platimo i onda nema nikakvih problema. Koji je smenjen upravnik, otišao je na bolovanje. Znači, nemamo nikako uvid u finansijski izveštaj koliko je novca uplaćeno, koliko je za zgradu, koliko je za upravnika, koliko je za čišćenje, nigde niko ne zna. Za sad je odlično. Na teritoriji opštine Stara Pazova, jedna od firmi koja se bavi organizacijom profesionalnog upravljanja zgrada i njihovim održavanjem jeste firma Temini System. Trenutno upravljamo sa 50-ak ulaza. Znači, svaka zgrada ima mogućnost da registruje, da bude ulaz za sebe registrovan sa pivomatičnim brojem i ostalim, a može i zgrada. Znači, celina zgrade je krov i spoljašnji zidovi. Međutim, država je tu donela odluku da može i svaki ulaz za sebe, što i preporučujemo. Probleme rešavaju sa svojim ekipama ili u saradnji sa javnim komunalnim preduzećima, ali za tehničko održavanje i higijenu potrebna su i finansijska sredstva. Opštinska uprava je donela preporuku o minimalnoj ceni za investiciono održavanje na osnovu starosti zgrade. 300 dinara se izdvaja za upravnika, a 500 za tekuće održavanje. Nemamo dovoljno iskustva u smislu da možemo reći ljudi ne plaćaju. Prosto i mi u delu se razvijamo i pravimo neke službe koje će vrlo brzo to da dovedu u neki, recimo, sklad red da bi mogli da znamo tačno koliko su neplatiše. Profesionalni upravnici vode računa 24 sata o stambenoj jedinici uz naglasak da je jako bitna bezbednost stanara, higijena i preventivno delovanje u celoj zgradi kako bi se izbegli eventualni kvarovi.